Sa njom razgovara Vojislav Gurjanov. Pa da pođemo od početka. Zapravo od predubeđenja da je žena kod nas u tretmanu neravnopravna sa muškarcima i ako uspe, uspela je zbog svoje fizičke lepote. Da li vas žeste ovakva predubeđenja? Ima kod nas i priznatih žena za koje se ne kaže da su uspele zbog fizičke lepote. Ima žena naučnika, ima žena političara. Međutim, ja također smatram da žena nije izborila ono svoje pravo koje ima. U mnogo čemu je njoj teže nego muškarcu, jer žena ako se bilo u kojoj oblasti istakne i ako ima ozbiljne ambicije da se realizuje u bilo kom pravcu, ona uvek ima porodicu kao jedno veliko opterećenje pored toga, a mislim da je dobrim delom muškarac oslobođen toga da je njemu mnogo lakše. Mislim da još dovoljno nismo osmislili kako ženi da pomognemo, ženi koja ima decu, a koja ima ambicija da se realizuje i van porodice. Vaše lično iskustvo? Moje lično je, ja mogu da kažem da je moja karijera mnogo istrpela zbog toga što sam se ja maksimalno posvetila detetu i porodici. Jedno dugo vreme sam zbog toga bila nekako van događaja, jer i kada sam ja htela, ljudi su nekako smatrali, eto, ona je sada posvetila se detetu, porodici, treba je ostaviti na miru, i tako su me polako ostavljali dok me nisu ostavili sasvim. To vam je na izgled polazilo za rukom. Međutim, ubeđen sam da ima mnogo toga što niste učinili, a da to želite i čini mi se možete da ostvarite. Naravno, kada bi to samo od vas zavisilo. Pa jako mi je žao što ne mogu nikako da ostvarim svoju veliku želju da zaigram u pozorištu. Evo, pre nekoliko meseci, baš tu kod vas u Novosadskom pozorištu, imala sam neke pregovore da igram u jednoj ambicioznoj predstavi po Šekspiru. Međutim, ljudi iz uprave Novosadskog pozorišta nisu mi nikada ništa javili i to me je vrlo iznenadilo. Kada se pomene ime Olivera Katarina, čini mi se da se nameće i ono beskompromisno. Da li je tačno i koliko vas košta taj stav? Pa, to je malo preoštra reč, ali je svakako da sam žena koja ima svoj stav koji ne menja. Onaka kakva sam bila kad sam počinjala, takva sam i danas. Trudim se maksimalno da budem savjesna u svom poslu, da trudim se da dođem do kvaliteta. To uvek ne zavisi od mene i imam zbog toga velikih teškoća, ali nekako ću se valjda izboriti, nije lako. Malo smo imali prilike da čujemo da je Olivera Katarina nagrađivana, međutim, to ne znači da niste. O kojima je nagradama reč? Pa ja nemam baš neke nagrade, moram to da priznam. Nagrađivali su me distributeri, jer su moji filmovi bili najgledaniji. Distribucija Beograd film me nagrađivala, pa imam estradnu nagradu Srbije, estradnu nagradu Jugoslavije, imam nagradu za film San u Nišu, ali mi je veoma žao što nikada nisam nagrađena za skupljače perja nikakvom nagradom, a također mi je žao što nisam nikako priznanje dobila za jedan ozbiljan muzički zadatak koji sam imala kada sam snimala muziku mog profesora Enrika Josifa sa filharmonijom na stihove Vaska Pope, Povratak u Beograd. To mi je čudno, iako su izvanredne kritike bile,
mnogi moje kolege, ali operski pevači kao recimo Radmila Bakočević imale beskrajno mnogo reči hvale za ovo što sam ja uradila, međutim nisam dobila nikakvo zvanično ništa nikad. A publika vas je nagradila za skupljače perja i za pevanje, naravno. Jeste, kritike i svetske i kod nas bile su sjajne, publika je voljela i zapamtila me po tom filmu. Pesma koju sam u tom filmu pevala, peva se po celom svetu. Gde god mrdnem imam prilike da je čujem i u Španiji, u Francuskoj, i u Nemačkoj, i svuda, i u Rusiji je snimljena i to mi je drago. Međutim, zvanično ništa nikad nisam dobila za skupljače. To je ujedno bio i povod da gostujete u mnoge metropole sveta. Pa jeste, ja sam bila u mnogim metropolama, bila sam, imala sam svoje show programe na svim, mogu reći, ovim većim televizijskim centrima sveta. Da ne ređam već sada, bila je tu i Moskva, i Pariz, i Rim, i Beč, i... Naravno, niste se ustručavali od živog kontakta. Nisam, mada sam manje imala takvih živih kontakata u svetu. Imala sam, recimo, tu Olimpiju koju svi znaju mesec dana, pa u Kanu i u drugim mestima. Međutim, najviše sam živih kontakata imala u svojoj zemlji, što mi je i najdraže. U vašoj pevačkoj karijeri gotovo da niste učestvovali na festivalima. Mada su festivali nešto i značili, ali poznato je da ste u Japanu na svetskoj zabavno-muzičkoj smotri učestvovali u konkurenciji sa svetskim imenima i, kako rekao ste malo čas u razgovoru, dobili neku vrstu priznanja. Koliko je to kurtoaznost ljubaznih domaćina, a koliko zapravo reč o nagradi? Da. Da, ja sam primila neki poklon tom prilikom, mnogi su to primili, ljubazni su bili veoma domaćini, ja sam tamo snimila dve ploče, pošto je poznati japanski kompozitor Dome Suzuki bio inspirisan mojom pojavom u filmu Goja, koji u to vreme bio u Japanu vrlo cenjen i vrlo popularan. To je film, ako se sećate, koji je kod nas bio na festu, koji je dobio dve velike međunarodne nagrade, jednu u Moskvi, jednu u Veneciji. I tako je on napisao za mene muziku i ja sam tom prilikom pevala na tom festivalu u Tokiju. Imala sam više televizijskih emisija u Japanu. Često se na pločama nađe ime Olivera Katarina u svojstvu autora teksta. A sada već nije tajna da pišete poeziju i da imate popriličan broj pesama. Šta poezija znači za vas i da li će osvanuti nekada zbirka u knjižarskim izlozima? Ja pišem stalno i to pišem iz duboke potrebe, verovatno zbog toga što nemam velike šanse, ne velike nego nikakve, da se bavim onim za što sam se školovala. Filmom se ne bavim 12 godina, na televiziji sa retkim izuzecima u 15 godina jednom pruži mi se prilika da zaigram, kao na primjer sada kod Kadijevića u ovoj seriji o Vuku Karadžiću. Ja sam Kadijeviću vrlo zahvalna što me se ponovo setio, iako film koji smo snimili dosta godina unazad nije nikada publika videla, što mi je takođe žao, a Kadijević smatra da je to moja najbolja uloga. Hvala mu što mi je pružio sad ponovo šansu. Ja šansi mnogo nemam. Tako da onemogućena da se bavim onim za što sam se pripremala i što je u stvari gde sam ja najsigurnija, a to je znači film, pozorište. Ja sam morala negde da se iskazujem i ja sam počela da pišem. Ja godinama već pišem, mnoge kuće izdavačke su zainteresovane da ja to štampam i ja ću to i štampati. Šta nam novo spremate? Hoćemo li vas videti konačno na platnu? Pa eto, vidjet ćete me u toj seriji kad bude emitovana o Vuku Karadžiću, a na filmu nemam šanse. A to će biti igrani film o Vuku Karadžiću između ostalog? Pa možda će i film napraviti, ne znam ništa o tome.
Ja bih vas molio da se prisjetite vaših boravaka u Vojvodini i u Novom Sadu. Pa bi bilo zanimljivo za naše slušalce da kažete šta vas vezuje za Vojvodinu, odnosno za Novi Sad, za Janiku Balaša i tako dalje. Hoćete li još sarađivati sa Janikom i čini mi se da na opšte zadovoljstvo publike? Pa za Vojvodinu mene vezuje pre svega detinjstvo jer je moja majka Vojvođanka. Ja sam osetila ravnicu kao lepotu, vrlo rano. Mama mi je iz Vojvodine, a otac mi je planinac, tako da ja nosim neke suprotnosti u svojoj prirodi. Ja spadam u one ljude koji ne smatraju da je ravnica monotona i da je ravnica dosadna. Ja mislim da je ravnica puna drame, puna poezije. To je Crnjanski najbolje mogao da izrazi. Ja osjećam duboko tu lepotu, mada isto tako divim se na sasvim opet jedan drugi način i planini. Raduje me kad dođem u Novi Sad. Novi Sad je jedan grad koji ima štimu, koji ima šarma, gde se ljudi lepo druže. Mislim, ja volim kada mi se pruži prilika da dođem u Novi Sad, sretnem se sa Janikom, setimo se naših lepih momenata i uvek se dogovaramo da nešto uradimo zajedno, ali eto, nikako da nam se pruži neka ozbiljnija prilika. Ja se nadam da ćemo nešto raditi, Jan i ja. Ja ga vrlo volim. Olivero, meni je poznato da vi snimate novu ploču na muziku Stevana Mokranjca. Znate šta, to je ploča koju ja godinama priželjkujem, međutim ja nisam mogla da je realizujem. Ja godinama želim da pevam Mokranjčeve rukoveti i evo sad mi se pružila šansa. Moj divan drug, koji je takođe Negotinac, a koji je naš najveći, mogu reći, stručnjak za folklor, to je Mikan Obradović, urednik Radio Beograda, inače kompozitor, koji izuzetno poznaje naš folklor. On je sa mnom već otprilike, mogu reći, skoro godinu dana zajedno pripremao i pripremamo još uvek ovu izuzetnu ploču na koju sam ponosna. U studiju smo svakoga dana i mislim da će publika čuti ono što je zaboravila i podsjetit će se u ovoj poplavi svega i svačega u muzici, podsjetit će se na one prave, divne, izvorne naše narodne pesme koje je Mokranjac tako sjajno oblikovao.